suština politike stranke koju vodim je da Srbija bude nezavisna i slobodna zemlja, u kojoj neće stranci da odlučuju. Da, mi se nalazimo na evropskom putu, ali odluke donosimo mi, a ne bilo ko drugi. Ni iz Evrope, ni iz Amerike, ni iz Rusije, ni iz bilo koje druge zemlje. Ja mislim da je to odgovornost, da je to ozbiljnost, da je to posvećenost i da je takav hrabar pristup stavlja Srbiju na listu ne samo slobodarskih i slobodnih, već zemalja koje imaju poštovanje.